Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je Miloš Petrović Trojpec, glumac. Miloše, hvala što si naš gost. Hvala na poziv. Sve same uloge negativac kod tebe. Dakle, da li je to tvoj izbor ili tako zapalo? Ja u šalju ono da kažem takva tura. Nije, pa zapalo. Ne znam šta bi ti rekao. Tako me je krenulo, tako me reditelji u početku su me videli. Takve su me neke uloge namenjivali. Manje više je počelo od Stavre da se odvija na tu stranu, iz Senke nad Balkanom. Tako da, ne znam šta je to, nije da nešto ja to hoću mnogo i da bi želao da budu samo te, svakako ne. Ali na početku karijere, što se kaže, glumac ima vrlo malo prostora da bira ili da odbija neke poslove u nemanju, jeli posla bolje raditi i treba raditi sve što dođe pod ruku, što se kaže, barem ja tako mislim. Tako da, Bože zdravlja, polako kreće da se okreće i to klupko, doći će i druge neke uloge, nekih drugih likova. Da li je to možda i do tvoje pojave, ono kad te ljudi vide? Imamo slične frizure i to. Da. Ti si sad, bez brade, ajde, inače u nekim ulogama si imao. Da, brko je ponekad. Da. Pa, verovatno jeste, da. Što se kaže, po habitusu, po tom nekom fizičkom izgledu, možda i odajem tako neki utisak, jel? Na prvi pogled bi mogao da prođem kao opasan lik. Tako da kapiram da je to dosta uticalo i na to koje će mi se uloge dolaziti pod ruku, što se kaže. Ja sam dosta čitao o tvojoj karijeri. Ono što mi je bilo interesantno jeste tvoj casting, dakle, odnosno prvi casting na kom si bio za ulogu Urketa u Šišanju. U Šišanju, da. Ti dolaziš na casting u radnom odelu, kombinezonu. Da. Otkud tako da dođeš? Kojim dobro? Da, da. Kojim povodom, da. Pa, dolazim iz Lapova, sa hidroizolacije. Pa, moja majka je inače građevinski inženjer. I to su te neke godine bile teške malo i onako ona je nešto napustila firmu, dugove smo imali, tako nešto, morali smo se, što se kaže, vadimo. Ona je otvorila firmu, nije imala radnike zapravo, nije mogla baš da okupi ekipu i kao hoćeš da radiš, ja naravno da pomogne majci, tu sam. Majka je neko koja je u najgorim trenucima mog života bila tu za mene i možda jedina verovala da nije, ja stvarno to često pričam, pitanje da li bi bio glumac, da li bi se bavio glumom, jer je bukvalno imala tu neku presudnu, usmerila me u tim nekim kritičnim momentima, me usmerila na pravu stranu. A malo sam skrenuo s pitanja, izvini, ali u svakom slučaju morao sam da napravim šlagvor za cijelu priču u građevini. Dolazim na casting. To je bio moj drugi posao hidroizolacije. Prvi smo radili u Valjevu, regionalna deponija Valjevo. Inače smo radili evropske deponije, HDP folije, geomembrane, geotekstile, polagali i tako dalje. Da te ne davim sada sa nekim tim terminima. Dobio sam zakazan termin da dođem na casting. Zapravo su mi javili da možda dođeš na casting. I ja sam sećam se, ustajemo oko 6, tamo već 15 do 7 krećemo na sajt, što se kaže, na građu. I odradio sam do pauze za ručak. To je, znači, do jedan. I onda sam u jedan nešto brzo klopao i se u kola i za Beograd iz Lapova. Jer mi je negde oko 3 sam imao tako nešto zakazano. I nisam stigao, bukvalno nisam stigao da se presvučem i kao, ajde, kao foru da napravim, jel? Tako da sam iz tog razloga došao u kombinezonu. I na kraju dobio tu neku ulogicu malu u Šišanju, to mi je prva uloga, da. Tad sam bio treća godina studija. A ovo što si pomenuo, dakle, svoju majku, ti si faktički i... Ti nisi ni znao, ona je u stvari popunila sve za upis. Da. Pa u principu ja sam znao da je... U tom periodu sam ja bio, što se kaže, mislim, kao klinac sam bio nesnosan dosta i dosta problema sa vladanjem. Nikad nisam bio loš đak, nikad nisam pao, što se kaže, na avgust.
ali sam vazda imao one jedinice iz vladanja i to u prvih ono mjesec, dva dana. Ovaj, ali u suštini je to, tek poslije kad sam upisao ovaj, glumu, sam shvatio da je to neka bila moja želja da zabavljam, sam ja volio zabavljam svako odjeljenje u kojem sam bio i samim tim remetio ovaj čas, odnosno koncepciju časa i profesori izbacuju pa se neki naljute, ali je zanimljivo da su me mnogi, ovaj, da, bukvalno me većina, ajde da mu neka bude i 50-50, ali ovaj, ili su me mrzili ili su me obožavali kao rođeno dete. Ovaj, zato što upravo zbog toga što sam i kad zagusti pokazao neko znanje, znači nisam neko ko je imao problema da nauči ili da je, da je ti neke probleme, ali sam bio onako ovaj, malo nemiran, da se kaže, što bi se reklo. A majka, da, u to vreme, ovaj, to su papiri za predaju za FDU. Ovaj, ja sam inače promijenio 4 gimnazije, pa onda tu trebalo skupljati ta svjedočanstva, ono tamo, pa od ove godine, od one godine. I u principu, ja sam tu šta sam mogao ja po školi skupio, šta sam trebao, ali sve ostalo, bio sam u tom fazonu da, znaš, ono, ma nisam ja ni teo da upišem nikakav fakultet posle srednje škole, ono, takve. Ja sam bio u fazonu, ma ja ću na ulici, meni super tamo, s drugarima, vamo tamo, koji svaki klinac. No, ovaj, i onda je majka tako nekako, ovaj, manje više, ona se bavila time šta sve treba da se zapravo od papira pripremi za upis. Osim tih svjedočanstava srednje škole i mature ili već čega. Ovaj, i između ostalog je bila tu kratka biografija. I ta kratka biografija je majka moja napisala, nisam i znao da se to predaje kao papir. Ovaj, i nisam znao da se to pisalo, zapravo sam saznao kada sam izašao. To je bilo onako jako mučno, ovaj, polaganje. Sjeća se, Dragan Petrović Pele je bio u komisiji. Ovaj, i ono, došao sam ujutru, tu je 150 kandidata, ti si, ne znam, 120 i neki, i tako dalje, i tako dalje. Ja od sinoć njeg blejanja, jeli, okasnio i onda mrtav umoran, jeli. Spremio sam ovaj, sve što je trebalo za upis. Ali sjeća se da sam tamo u nekom trenutku zaspao, bio u stolici, onako u holu čekajući. Gdje me ono, bude me, kao, ajde, 121, pošto idu po troje, po tri broja. I kao, ajde, 121, 122, 123, nebitno. I sad ulazimo mi, i sad je onako bunovan, ono, bukvalno sam spavao sat i nešto vremena tamo sam, baš ono što se kaže, lepo odremo. I onako dok sam došao sebi, ide jedan pre mene, ja drugi. I sad ja izlazim onako polu, bukvalno polu sanjiv, znaš, ono, polu tek probuđen. I izlazim i kao sad, aj dobro, spremio sam i dobar dan, kako se zove, Miloš Petrović. Ja sad ono već u glavi, sad ću jeroti, ja sumnjivo lice, komediju, pa ću ovo da... Kaže, dakle vama saznanje da se ovdje ovaj, upisuje preko veze. I ono prvo, i to Pele mi, a ja Pele, trampet, vidim ko komisija, ono, sve, već mi je visoki, ono što se kaže, već mi nije zavidan položaj. I on, ja sad ono razmišljam, rekao, ja se izvinjam, rekao, izvinite, šta kad nisam čuo. Kaže, napisali ste u biografiji, da, znate, i sad on izvadi taj neki papir i sublimira, ima nešto PS, je zapravo moja majka napisala po skriptum. Ovaj, znate da se ovdje upisuju preko veze, ali da vi se, ne znam sad kako ona to završila, u svakom slučaju, ono, napisala tu rečenicu. I ja sad onako kako on to pročitao, a biografija, napisali ste, ja to kontam, rekao, Vesna, da, majka napisala, da li da kažem, majka mi pisala, da li da kažem, čuo sam, ja kažem, stajem na ramenima, rekao, sad da ne kažem, rekao, čuo sam, ovaj, u onu sebi gorim, što idem na prijemni, razumiješ, da polažem ono ljudima. Pritom je majka to iz neke naj, kako bi to ja, znaš, on, tad sam je bio, mi si zamerio, nisam je zamerio, ali nisam mogu da verujem da je, kao, što si pisala to, kao šta ti je. Ovaj, ali iz neke ono, te majčinske slepe ljubavi i neke, ono, iz najbolje konotacije to tela da ovaj napiše, ali naravno to ne može tek tako ovaj, ni da se razume, pogotovo kad dolaziš na prijemni, da upisuješ i čovjeku napišeš, ja znam da vi primate preko veze, mislim, naravno, ne radi se to tako. Ovaj, koja god ja saznanje imao ili nemao. Ovaj, i tako da je to se završilo neslavno, u principu poslije toga, ja kad sam slegnuo ramenima, rekao,
ne znam šta da vam kažem, rekao, i on, ajde, ajde, sad ste spremili, ja rekao, spremio to, krenem, on posle dve rečenice, dobro, ajde dalje, ja, treći, drugo, ajde, ajde dalje, seče me posle dve, treće, krenem, on seče, ja rekao, pa dobro, ćete me pustiti nešto da uradim do kraja, da, ne, nema potrebe, nema potrebe. U stvari je rekao, ne, ajde, dobro, završite, evo, završite tu recitaciju. I ja kao, završi recitaciju, hvala vam, doviđenja, doviđenja, prijatno. I majka me čeka, sjećam se na parkingu, došla po mene, kako je prošlo? Kako možda prođe? Pročitali su biografiju, tako da je, to je bilo to, to je bio kraj. Da, meni je zanimljivo to, eto, ovaj, jer ti si tu u stvari pao na tom prijemnom. Da, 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 nisam upisao prvu. Da. Onda si otišao na Akademiju lepih umetnosti. Tako je, da. I to si završio. Da, i to sam završio. Da, kod Nebojše Bradića i Andreja Šepetkovskog sam završio. Inači, to je tada bilo privatne akademije. Moji su razvedeni, pa onako je to bilo vaganje. Moj otac nikako nije bio za privatnu akademiju, on je jako sporavao sve to. Ova, ja isto iskreno nisam imao dobar osjećaj kao za te privatne akademije. Ovaj, ali ponovo je majka tu odigrala ključnu ulogu, ona je bukvalno predala te iste papire, čula je, raspitala se o Bradiću, ja tad nisam znao ko je Bradić, ni ništa. Ona se raspitala, čula dobre stvari, da je on onako, da može dosta stvari da nauči, da je dobar, ceni u svom poslu, dobar reditelj. I, ovaj, i predala papire, ovaj, bukvalno krišom, jer sam ja rekao da neću da upisujem to. I onda smo ovako, to je bio baš turbulentan period, ovaj, koji je onda kulminirao negde krajem prve godine, ali u suštini to je baš bilo onako neke trzavice i moje ono psihičke i deću, štaću i onako malo sam, što se kaže, na ulici dosta ostao i dosta sam onako se vezao za tu ulicu. Ali ovaj, i zapravo me, pošto smo tu bili onako u lošim odnosima vamo tamo i to jedno jutro me ona budi kao ustaj, moraš ajde sa mnom, sve onako jako preko, ovaj, i sedam ja u kola, isto onako bunovan, sedam u kola, idemo, ona me ostavlja ispred Lola i kaže ovdje ti je upis prijemni za Akademiju lepih umetnosti kod Nebojše Bradića, izađi, idi na polaganje i vrati se kući, a ovaj, ako ne odeš, ne možeš slobodno skupiš stvari kuće i više ne mogu, dižem naš, ne mogu više, dovde si mi. Što je realno davno i trebalo da bude, ali ovedna je imala veliku ljubav i majčinsku, jel, naravno, pa je ove sve trpela, izdržala. Ali u svakom slučaju, ja ono, revoltirano izlazim iz kola, naravno, krećem ka tramvajskoj stanici, ne idem ka Loli, i negde na ćošku, tačno sećam, kod Crkve Svetog Marka, ovaj, stajam kod trafike, ovaj, uzimam cigare, palim cigaru i ne znam šta bi, okrenem se i vratim se, uđem u Lolu i odem na ispit. I sve ostalo je istorija, što se kaže. Upišem taj fakultet. Da li smatraš da te gluma odvojila od ulice? Da te spasla ulicu? Jeste, sigurno, da. Jeste. Mislim, ja sam uvijek, kako bih rekao, drastao sam, jednostavno sam bio usmeren k ulici. Mi smo svi ko klinci, ono, sad što to komentarišem, sad klince teraš napolje, a presi nas, bukvalno su nas tražili po kraju, nema nas po 20 sati, ono, imam tu drugara jednog iz kraja, isto tako je vazda volao da landara, znaš, ono, ali to kod deca, znaš, već kod deca, ono, pa za loptom, pa odeš u drugi kraj, pa, ono, istražuješ, znaš, ono, to potpuno je bila, nisi imao telefone, nisi imao, ono, pažnju usmerenu ka tim stvarima, nego napolje, pa sa decom, pa od jutra do sutra, bukvalno. Ali definitivno jeste, da, ovaj, da nisam tada upisao glumu, ovaj, pitanje da li bi je posle upisao, jako veliko pitanje, ovaj, jer mi je to saznanje da nešto ja tu mogu da uradim, jer sam to u prvoj godini dobio feedback i od profesora i od ovaj, svih, što se kaže, relevantnih ljudi, čije mišljenje bih mogao da cenim, ovaj, su mi rekli da ja tu nešto znam da radim i da imam talente, treba se držim ovoga, ali da trebam mnogo da radim na sebi, da se smirim. Ali pre svega da radim na sebi. Ovaj, i negde to meni u malom mozgu ostalo nekako u tim nekim presudnim trenucima, da sam ja ovaj, imao to saznanje, da sam mogao da budem toliko eto, u tim nezrelim godinama zreo dovoljno da kao prelomim, mada kao trebalo mi je više vremena i više grešaka da napravim da bi definitivno prelomio. Ali zapravo sam
uvek lomio na to, imao sam našta dobro da prelomim, eto, to je bilo jako bitno. I da li upravo to neko pražnjenje koje si, ajde da kažemo, radio na ulici i u tim svojim nestašlucima, da li je to zamenila gluma, da li je to pražnjenje na sceni, jest, u stvari to što smiri čoveka? Jeste, jeste, da, kao Ben Sedin. Zapravo je to ono što sam ti rekao na početku razgovora, da upravo sve te moje, ti nagoni, da ovaj, sva moja problematika u školi je bila zapravo u tome što sam ja voleo da zabavljam ljude. Tada je to bilo da sam nemiran, ovaj, ali definitivno su se ljudi smejali. Ono, voleo sam, stvarno sam bio šeret, ono, glavna dvorska luda, što se kaže, svakog odeljenja. Ovaj, i neki me nisu voleli zato što oni što su bili tu da rade ono što treba se rade u školi, da se uči, da se prati na času, oni me nisu voleli, jer sam remetio i koncepciju i koncentraciju. A ovaj, eto, te godine kad sam ja išao u školu su bile onako isto turbulente, pa je isto, onako, imao sam društvo za to, za taj šeret, svoj sam imao koga da, imao sam kome da prezentujem. Tako da sam onako uvek, što se kaže, u društvu, ovaj, dobro su prolazile te moje fore, većinom, uglavnom. Da li upravo to što je tvoja majka, eto, toliko o tebi brinula, u smislu da se borila za tebe, a ti manje za sebe, da li je to normalno, dakle, da se mladi manje bore nego njihovi roditelji? Šta misliš? A ne znam da li je normalno, ali mislim da je dosta učestalo. Iako možda nije normalno, ali negde u tim godinama nemamo baš svest o tome šta nam postupci koje radimo mogu doneti. Zapravo nismo svesni posledica svojih postupaka, kad smo mladi i ludi, što se kaže. Mnogo manje razmišljamo o tome šta kad ovo uradim, šta to meni može doneti. Loše ili dobro, ali ovaj, uglavnom pričamo o lošim stvarima. Tako da, ne mogu, mislim, nisam ja sad nešto bio, kako bih rekao, ja sam uvek pokušavao da se nekako otrgnem tom ovaj, njenom uticaju, kao klina, svi mi ne volimo da nas roditelji, jeli, ovaj, smaraju ili već kako se to kaže, ovaj, da nas drže pod kontrolom. Ja sam u svakom slučaju bio težak za to, da ovaj, me neko drži pod kontrolom, ali je zapravo njena vera u mene, da ja, ona je suštinski znala šta će sada biti, evo, ove godine. Ta znala je pre 20 godina, kada ja nisam mogu da znam, to niko oko mene nije mogu da zna. Jednostavno je u nešto verovala, možda nekada i više nego ja. E pa onda je nekako uspela u nekom trenutku da me zarazi tom verom, verovatno, ili već da me, možda sam i ja, u stvari trebalo je meni da sa drugih strana zapravo još dobijem te neke informacije koje će potvrditi možda to da zapravo postoji taj neki put kojim ja možda i mogu da idem. A to je zapravo put glume koji sam izabrao i kome sam Bogu zahvalan što mogu da radim i da se bavim poslom kojim sam se školovao pre svega, a prvenstveno koji volim da radim. Pre nego što si postao čuveni Stavra u Senkama nad Balkanom, ti si otišao iz zemlje. Da li si digao ruke tad? Jer otišao si u Dubaj da radiš kao trener. Trebao sam da odem. Trebalo je da odiš. Trebalo je da odem. Otišao sam u Dubaj dve nedelje kod mog kuma, kuvara, ovaj koji je sada isto ovaj, i tu u Beogradu radi, ima, sa njim isto krećem neke stvari da razvijam, ali u svakom slučaju sam otišao kod njih zapravo da odem malo u Dubaj da vidim ili već kako, turistički. I tamo sam sreo mog asistenta na akademiji, asistent scenske akrobatike i borbe, Aleksandar Petković, je inače našeg reprezentativca u judovu, apsolutna kategorija, preko 130 medalja, borac, inače sin Bobana Petkovića, isto čuvenog džudiste, olimpijca, tako da oni su nas, mene i mog kuma i kolegu Andriju Kuzmanovića, mi smo bili jako, volili smo te akrobatike i borbe, bili smo dobri u tome i onda smo tražili više preko što su uglavnom ljudi tražili, što se nudilo, jeli? Pa smo ostajali duži, onda nas je Aca zgotivio, što se kaže, zavoleo nas je kao klince koje vole da se bave time i hoće da nauči. I Acu sam sreo, sećam se, Acu sam sreo i on mi je rekao za FISAF, za licencu FISAF-ovu, da video je da se mučim vamo, da
Pošto umeđu vremenu pukao posao si hidroizolacijom, ja sam otišao u BDP, da kažem, eto, kao 2014. godine u pitanju, znači ja sam 2009. diplomirao. 2014. sam počeo da se bavim glumom, zapravo. Opredelio se kao da idem ka glumi, jeli? Tu sam i dobio, zapravo, prvo zaposlenje od pozorišta, su mi bile Kad su cvetele tikve, koje igram, evo, sinoć i večeras igram ponovo, igramo već, koliko je to ima, sad je šest godina. I AC je video da nisam, da se borim, da ne ide, on isto otišao i zbog svojih nekih razloga, isto je onako osjećao se na neki način prodanim i izdanim zbog povreda, pa su ga neki ljudi koji nisu trebali napustili, jednostavno odnos ga je povredio, ljudi za koje je očekivao da će ga ispoštovati, jer je dao sebe i svoje zdravlje zarad dali grba države u džudu ili kluba ili već čega god, ali čim su došle povrede i nedaće, napustili su ga ti neki ljudi, tako da je on otišao iz zemlje i otišao u Dubaj da radi. I evo ga dan danas tam, ovim putem ga pozdravim. I on mi je rekao za FISAF, idi završi FISAF, drugi stepen i ovde si, što se kaže, na konju. Moćeš da se baviš time, znam ko si, znam šta si, lagano ćeš ovde to moći. Tako da se ja vratio, odmah kako sam sleteo, sam uspeo da, i to isto sreća, mislim, FISAF je tada, bukvalno, to je februar bio, FISAF je taman primio novu klasu i bilo je popunjeno sve. Ja sam preko drugara zvao, oni su rekli popunjeno, i sutradan je zvao braca, gospodin braca je FISAF, je zvao i rekao, jedan čovek je odustao, otišao u Ameriku, kao, oslobodilo se mesto. Pardon, da li ovaj tvoj drugar hoće i dalje da upiše? Ja, kao, naravno, hoću. I tu kreće devetomesečno školovanje, zapravo, na FISAF-u, dva nivoa, koje jako mi je značilo, pre svega, da se pokrenem. I iz toga je posle izašlo sve što je izašlo, i što tiče glume, i što tiče svega. Jer sam ja zapravo pokrenuo sebe. Nisam teo da sedim, nego sam teo da učim nešto novo i da se preorientišem, jednostavno sam aktivirao sam se. I završio sam, planirao da odem u Dubaj. Bilo je leto, naravno leti se ne ide tamo. Sad rekao sam idem septembar, oktobar, pa ću da krenem dole. I zapravo u avgustu me zove Bijela, hoću da igraš jednu ulogu u Senkama na Balkanu, da li hoćeš? Naravno da sam pristao, odložio sve planove, što se kaže, mi planiramo, a Bog nam se smeje. Da, a opet ovde nije bila zavidna situacija do tada, je li tako? Bio si ti na kastinzima i tako dalje. Da, nije mi se to... Ja da se čovjek razočara kada ne prođe par puta. Pa i to, a i dosta puta sam onako iz nekih internih krugova i mislim, neki kastinzi su se znali da su pro forme radi. Znaš, naprave se kastinzi da bi se čulo da je bio kastin za to, a zapravo se već zna ko će šta da igra. I onda, to kad čuješ jednom, dva put, onda to malo gubi poentu sve to, mislim. Nećeš ni da ideš. A što bi onda, šta da idem, onda šta da razmišljam, da li je sledeći isto takav ili nije. Naravno, išao sam, iskreno, retko kada, dešavalo se, ali pogotovo tada u početku, baš sam onako, obeshrabren sam bio dosta. Video sam da to ne ide onako kako sam mislio da bi trebalo. Nisi hteo da se poltronišeš i tako dalje, Znaš kako je to? Da juriš, da vučeš za rukav. Jednostavno to ne znam, to je problem. Ja sam posle, dosta puta, ja sam se sebe lomio kako mogu, neki moji bliski, kako mogu tako da, kako ja nekoga mogu da smatram bliskim prijateljima, da on to nekako ima, da nema taj neki stav prema tome koji ja imam. Ali jednostavno onda mi je vremenom sam ja to skapirao, da svako je dete svojih roditelja. Oca moga nisam pomenuo, Dragana, koji je možda i najveći uticaj na mene imao što se tiče vaspitanja i mojih stavova i moralnih skrupula, negde i previše. On je jedna moralna gromada koji čovjek, sve sam svojim prstima, elektroinženjer, inače prirodnjak, matematičar, fizičar, ali u suštini u duši bojem i ima tu neku umetničku crtu, koju sam možda ja negde nasledio i dosta prepoznajem sebe u njemu, to jest njega u sebi, u nekim postupcima svojim i nekim situacijama. Zapravo je otac je dosta
dosta izgradio kod mene tih nekih, zapravo sam ja to upio od njega, prenao je na mene te njegove stavove i moralne norme i, koje su možda malo vanvremenske sada, znaš, više to više nije to vreme. A to je bila suština skromnost, samo skromno, sve svojim prstima, niko nikad ništa ti, nikog od ništa ne trebaš očekivati, niti trebaš tražiti od nekoga nešto, sve možeš sam, sve trebaš sam. Ako je potrebna pomoć, zatražiš pomoć, ali nikako nikome ništa da ti sad zarad nekog interesa, to nije postojalo nikada. Tako da, onda sam razmišljao o tome na taj način da negde me to bilo bolelo, kod mojih drugara, nekih prijatelja koje sam vidio da to radi, da to tako dolazi se do posla, mislim, realno se dolazi. Onda sam shvatio da jednostavno to neko može, a neko ne može. Ja i kad bih to hteo i kada bih probao, to ne bi izlazilo iz mene prirodno. I onda automatski ne bi imalo taj efekat kao kod ljudi koji to rade spontano, jednostavno, razumeš? Tako da nisam nikad bio taj neki koji će da... Niti sam tražio, niti sam tek to poltronisao i iz interesa prijateljstva nikad. A koliko sujete i ega ima u svetu glume? Pa, sad, moglo bi se pričati dosta o tome. Pa ima, ja mislim da ima, u svakom poslu ima sujete i ega. Kao i među pevačima. Tako je, pa ne mora samo da bude umetnička branša, ja mislim, znaš, može da bude, mislim, sigurno ima i među advokatima. Sigurno ima i među zubarima. Ne znam, mislim, lupam, ali kapiram da svaka profesija nosi svoju određenu dozu. Znaš, kad, pogotovo Srbija, što kažu, Srbija ne prašta uspeh, ono, kad si uspešan, kad ti ide, uvek ti, te potkopavaju, uvek se traži mana, uvek, znaš, to, ne znam sad da li je vezano samo za Srbiju, ali kao, da to postoji, stvarno postoji, ali, sujete, mislim da ima u svakom poslu, nevezano za, sujete u čoveku zapravo, nije u poslu, sujete u čoveku, koliko nas tuđi uspeh pomaže, da li nas boli ili koliko smo empatični da pomognemo ili tako dalje, tako dalje. Da li je bilo neki glumaca na koje si gledao kao na neke svoje uzore, neki bi rekli na božanstva, a da su pali tvojim očima kad si ih upoznao? Pa, nažalost, jeste, ali zapravo negde sam posle, obrađujući to sve, razumeo, naučio sam da razumem jednostavno, da oprostim i da razumem. Jer svako ima neki svoj, iz nečega kreće, ima neki bol. Sad, da li ja to mogu da opravdam ili ne, da li je moralo tako ili ne, možda i nije. Ali u tom trenutku me jako bolelo, jako mi je bilo teško da ono, percipiram da zapravo veličina koju sam gledao kao ono, idola koju sam učio neke stvari, zapravo kao čovek mi se pokazalo potpuno drugačije. Onda to boli kao da ti je neko rod rođeni, bukvalno. Ono, razočaraš se i u sebe i u tog drugoga. Ne znam kako da ti opiše. Da, narušiti tu sliku, verovatno. Sliku, da, i onda... A zapravo mi idealizujemo. Uspomene, pa da. Idealizujemo sve u životu. Mislim, ja sam idealizovao i ovu profesiju kad sam je upisivao. Mislim, svi smo mi, ono. Te kad završiš fakultet, skapiraš šta te čeka, ono, koja je to borba za... Kakve su to borbe, zašta, s kim, s kojim vetrenjačama, mislim... Znaš, nije lako baviti se bilo kojim poslom, a ja mislim da u umetnosti ono je još malo teže. Da voliš svoj posao? Da, volim, obožavam. Da nije tako, ne bi izdržao do ovde. Vjerovatno bi već poklekao do sada mnogo puta. Ipak, pominjao si često u svojim intervjuima Nebojšu Glogovca, kao neko ko je... Tebi i ranije bio, ajde da kažemo, neko na koga si voleo da gledaš kao na neki uzor da. I ko je opravdao tu ljudskost. Absolutno. Koju si očekivao. Čak i nadmašio. Čak i nadmašio i glumački i ljudski. Mene to nije, zapravo nisam, imao sam jednom u životu, ginuli su mi ljudi oko mene, drugari neki, sad ne mnogo, ali kao imao sam tako gubitaka kroz istoriju, kroz prošlost, ali Glogija sam znao, eto, na Južno vetru smo proveli tih 15 dana, ja sam bio desna ruka, što se kaže u filmu, i onda smo sve ono snimajući dane smo imali zajedno. I bukvalno smo proveli tih 15 dana. Ja ne znam, ja se s njim tako smo se združili, tako je on otvorio meni, ono, tako mi je dao prostora, tako je bio naklonjen
bratski, ono, kao, ne znam kako da ti opišem, znaš, nemam reći da to opišem. U svakom slučaju sam osjećao sa njegove strane, nije to sad bilo ništa pretenciozno, ali je bio lagan, znaš, bio je kao, ono, mogli smo da se družimo, kao da se znamo ceo život. I, ovaj, i tako i jesmo bili ostali u kontaktu do, bukvalno, tri dana, par dana pre nego što će umreti. Sam pustio mi je poruku, bio, kako ide ona tvoja fora, jesam ja neku foru za, to sam rekao u efektu, nisam teo da te deganžiram, insekt me ne vara i tako, kad se obrnu, kad zapravo promeniš reč, a ostaviš isto značenje, u stvari zapravo misliš da ima jedno značenje, promeniš reč. I to se njemu svidjelo, onda smo tako vrištali od smeha na setovima, na tu sprdnju, i onda mi je to par dana pre nego što, ej, kako beš ide ono, i ja mu pustim, a sastavim u tekst, ono, ceo. I ovaj, zapravo je i, on je nevratan glumac, sad na stranu što je i njegova supruga i deca ostala bez oca, supruga bez muža. Ovaj, to je najveći gubitak. Ovaj, a na stranu što sam i ja ostao bez prijatelja, ili ljudi koji su mu bili veći prijatelji, naravno, mene, ostavio bez prijatelja, ali ovaj, je Srbija zapravo naša kultura i naša ovaj, i kinematografija i pozorište ostalo bez velikog glumca koga smo mogli gledamo još sigurno dosta dugo u raznim nekim ostvarenjima iz kojih bi mogli da učimo i dalje, jer smo iz svakog njegovog ostvarenja učili. Jer je bio fenomenalan glumac i uvek različit. Uvek je pravio lika, nema, ne radi, nije to svako radio. Veliki glumci, ali nije svako. Da, upravo je to fascinantno kod glumaca da mogu da se transformišu tako, da. Eto, Glogovac je bio jedan od tih koji su stvarno fenomenal. To znali da radi. Da, odličan je bio sam. Pa mislim, to je suština glume, u principu to je druga godina studija, je lik, ovaj, cijela godina je obeležena tako, znači da, e sad, postoji, naravno, da ima glumaca koji su ja u datim okolnostima, zapravo, i koja god uloga imaju svoj stil glume i malo odskaču od njega, jer su videli da to što se kaže pije vodu i da to ovaj, je dobro, da se to sviđa, da imaju publiku svoju na odnosu na to i ovaj, onda nekad uđu, ostanu pri tome jednostavno. Ovaj, što ne mora znači da su loši glumci, ovaj, ne pričam o tome, ovaj, ali definitivno je neki next level upravo to, da budeš drugi lik potpuno, da to nisam ja u datim okolnostima sa, ja u datom kostimu što bi se sprdali. Da. Meni je interesantno i to što, eto ti kao glumac, dakle ti si spreman na te transformacije, onda neko ko to gleda kao umetnost, i ko gleda to stručnije, ajde da kažemo, on to zaista ceni i procenjuje i to je poželjno. A opet, publika ume da zavoli jednu ulogu glumca i onda da taj glumac faktički igra tu jednu ulogu. Do kraja. Da, dakle, menja predstave, serije, filmove, ali nekako je uvek taj isti. I takvi glumci su isto voljeni u narodu. Jesu, da, ovaj, pa... Nezahvalna je to stvar. Evo, sinoć sam baš sa mojim drugarom Batom, sa Oviljem, kolegom, ovaj, on je rekao jednu dobru stvar i slažem se. Publika treba da zavoli glumca, a ne lika, a ne ulogu. Zapravo da mi glumci moramo da se trudimo da nas zavole kao glumce, a ne kao likove. Jer zapravo to što ćete prepoznati kao Stavru ili već, ej Stavro, Stavro, to je okej, okay, mislim, to je super, ali na to mora da ide nadogradnja. I da onda, da im tog Stavru, ono, prelepiš sa nečim novim, pa onda ponovo sa novim. Možda pa čak ponovo, i drugačijim, skroz. Potpuno drugačijim, da. Potpuno drugačijim, što najbolje drugačijim potpuno. Ovaj, tako da, to je jako onako pipava stvar, a zapravo ti u početku, kada počinješ karijeru, jako ti dobro dođe to da te prepoznaju, zapravo dobiješ neku afirmaciju svoju, koja jako znači svakom glumcu. Ovaj, tako da ne bi se glumac tek tako odrekao da kao, ej, kao, pa bolje nisam radio Stavru, prepoznaju me kao Stavru. Pa ne, on Stavra mi je doneo i Ubice mog oca neku malu ulogu, i pa i vamo, znaš, ono, sve to vezano negde i ono, svaka je uloga bitna. Ovaj, poenta je da se trudimo da ne ostanemo Stavra ceo život.
nego da se to malo, ne malo, nego da se nadograđuje, da se razvijamo u svakom pogledu. E sad, u početku, kažem ti, nema toliko prostora za odbijanje. I ako već neko uvidi da radiš, ono, što se kaže, po habitusu si opasan momak i vidi da to dobro, da je to super, onda će te zvaćete za te likove, mislim. U početku je teško, mislim, nemaš ni što se tiče i ovaj, egzistencijalnih problema, moraš da razmišljaš o tome da nema sad baš tu odbijanja uloge, mislim, ja sam glumac, bavim se glumom, to volim da radim, ne želim da uđem u šablon, ali u početku moram malo da uđem u šablon. Moram da sebi napravim prostora da mogu da odbijem neku ulogu tog tipa da bi sačekao nešto što je drugačije. Jer jednostavno malo je posla, pogotovo, ajde sad zadnje dve godine se snima dosta serija i filmova, ali do pred 3-4 godine je naš odbiti ulogu je bilo luksuz ozbiljan. Za mene veliki luksuz. Ti si u svom poslu upoznao mnoge kolege, glumce, a u zadovoljstvima si upoznao i neke druge isto poznate, jedan od njih je Gru. A. Tako je, da, Gru je. Sad je bilo na ovom dodeli ovih nagrada, su mu pravili naši drugari, ovaj, i Viktor, i Bane Lalić, i Nigor, pa su posvetili ovaj, taj neki deo ovaj, Gru. Ne znam šta bi ti rekao, on je jedno divno stvorenje, jedan čovjek koji voleo je život i bio je jako, bio je gospodin, bio beogradsko dete. Svi smo mi odrasli na Gru, da se razumemo, on je začetak svakog repa i hip-hopa ovde. I ovaj, i pritom znam ga i ono i Nadi Bojani smo se sretali, on je stvarno voleo taj kajt i voleo je život jednostavno, ovaj. Nisi mogu nikada ga čuješ da se on nešto žali, da nema ovo, da nema, znaš, on, uvek je on, svaka situacija koja mu dolazi u životu je, snalazio se, prilagođavao se. Pritom ostajao dosledan sebi i ostajao gospodin u svemu tome. Znači, nije dolazio do momenta da ti kažeš, da, znaš, ono, da ti bude, što ti, ono, da ti bude, da ti, da sliku svoju naruši zarad toga što mu sad možda u trenutku ne ide ovo ili ne ide ono. Jednostavno je ostao Gru, znao i odakle je krenuo. A zapravo je krenuo od toga da ga svi znamo kao Gru i da smo odrasli na njemu, na njegovoj muzici. A ovaj bio je sada u Moskvi sa nama, prvi put. Zapravo je bio na art futbalu. Da, ti si isto reprezentativac Srbije u futbalu, u toj art reprezentaciji. Art reprezentacija, da, futbalska je 4 godine, idem u Moskvu. Ovaj, i prve godine je ovaj bio Gru sa nama i tu sam ga zapravo stvarno upoznao. Smo proveli, kad se ode jednom u tu Moskvu, to je 11 dana, 5 utakmica, tu se živi, spava, znači ide, znači to upoznaš čoveka, ne možeš da ga ne upoznaš. Pritom je tu ekipa, je 30 i nešto ljudi, odmah je kao neka srednja škola, a onako podložna, svako je pod, ono, podložan sprdnji i čim se mali prostor otvori da ti neku slabost. Pritom su to umetnici, muzičari, svi su, kako ih rekao, znaš, ono, imaju prostora za to da budu i duhoviti i znaju, ovaj, prošli su dosta stvari. Tako da tamo se odmah prepozna ko je kakav i bukvalno je, eto, meni trebalo 2 dana da, ono, i 3 razgovora da ja shvatim i 3 situacije da vidim kako se to je ponovo postavio. Posle toga, ono, ništa drugo nije bilo do, ni moglo biti do kad god se sretnemo, da Bog zna kako. Zadnji put sam ga zapravo video u Nišu, ovaj, je puštao muziku u tom nekom lokalu. Mi smo posle, za filmske susrete u Nišu, u avgustu, je, ovaj, onda je on puštao, mi smo otišli u neki lokal i muzika neka je bila nešto, ko pušta mu, alo, kao, daj bre, naš, ono, ko pušta, pa kao, pa Gru pušta. Gru, kao pa gde, i otišli do njega i kao, brate, znaš, ono, Bog zna kako tu, izljubi smo se. Ovaj, bila je neka kao publika koja nije ni njemu kao odgovarala, kao, brate, moram kao publiku da ispratim, šta ću kao, znaš, šta da radim, hajde kao. Tako da, ovaj, ja za njega samo reči hvale i zapravo je nevjerovatno kako je, on je voleo je život i bio je jako vedar čovjek i spreman je da prihvati šalu i da se našali, a pritom je bio veliki gospodin i šteta je što
smo tek kad smo ostali bez njega, zapravo, pre sve, evo, ja za sebe pričam, ja sam tako i u razgovor čuo od mojih drugara, da smo tek tada zapravo obratili pažnju koji je bio tu sve vreme pored nas. A da nismo nešto baš, ono, ne obratili pažnju, ali tako kad izgubiš ljude, kad odu ljudi, onda shvatiš da si mogao da im češće pričaš, da ih voliš, da su dobri, da ceniš to što su takvi, da nema tako mnogo ljudi takvih i tako. Da li ima neki glumac koga bi izdvojio kao najveću, ali da kažem, legendu s kojom si igrao? Pa, definitivno Glogovac. Ne bi mogao ništa osim... Naravno, sa gospodinom Žarkom Luševićem imao dve kratke scene u Senkama. Veliki gospodin isto, oduševio me. I jednostavno mi je bila velika čast da delim kadar. Prvo sam zapravo sa Laušem snimao Senke, pa sam onda tek Južni vetar. Tako da sam Lauša prvo upoznao. To mi je bilo prvo kao saznanje da jedan od... Da je, prvo što znam da je veliki glumac, da sam gledao njegove filmove kao klinac i tako dalje. I znam sve šta mu se desilo, čitao knjige i tako dalje, ispratio cijelu njegovu istoriju. I onda mi je bilo onako strahopoštovanje sam osjećao kad sam ulazio u kadar sa njim. On je bio jako lagan. On je od glumaca kolega koji ti puštaju ti da imaš tvoj kadar. Ako je tvoj kadar, to je tvoj kadar, tvoja scena. Ne moram ja da budem najbolji u svakoj sceni gde se ja pojavljujem, već ima funkciju svako nekoj sceni. Tako da je bio divan kolega i stvarno mi je onako dozvolio da pustio me. Lepo mi je bilo da lepo sam se osjećao, lepo mi je bilo da igram. A posle toga sam zapravo se združio sa Glogijem. Ja sa Glogijem sam se stvarno sprijateljio, sa Žarkom nisam. Ali jesmo više vremena proveli zapravo. Bili smo usmjereni jedno na drugo, ja i Glogi. Tako da definitivno Glogi na prvo mjesto, zašto sam ga dobro poznavao. Upoznao sam ga kao veličinu i koji mi je opravdao sve i još potvrdio, još nadmašio i ljudski i glumački. A da li ima neki od tih glumaca koji bi bili, ajde da kažemo, tvoja želja da glumiš sa njima, da budu s tobom u istom kadru, na istoj sceni? Pa, na primjer, Gagi Jovanović. Nisam još sa njim imao nikakvu scenu. On je inače otac od naše drugarice Anđele, s kojom sam ja jako dobar prijatelj. Ali nisam još imao prilike da sa gospodinom Gagijem Jovanovićem stanem u isti kadar, što mi je velika želja. I na njemu sam odrastao isto. On je isto jedan od idola. Bio si, dakle, u Moskvi. Kako ti se čini Rusija? Jesi bio ranije u Rusiji? Nisam. Prvi put sam otišao upravo zbog art futbola. To je pre 4 godine, pevujem. Pa, ja samo reći hvala imam za one. Prvo mi je 2 godine mi je trebalo realno da zapravo ja obradim šta sam ja sad samo sve video i koliki je to grad i koje su ono zgrade i šta. Ja nisam neko ko kao zgrada, kao velika. Nije to poenta, nego ta neka širina. To prosto, to da kao, eno tamo, idemo do one zgrade i to sad, a vidiš je, evo, tu je. To bi sad u Beogradu bi bio za 5 minuta tu do te zgrade. A ti tu istu zgradu vidiš tamo i treba ti 40 minuta. Ne znam kako. Da li, mislim, znam, jer je sve rašireno. Znači, to su ulice, 7 traka, 1 smera. Ne znam, mislim, to, ono, ne objašnjava je to prostorno, to ima se, ono, da se, ne, peške, ništa, to ne možeš, naravno, ništa. Metro je zato ono, glavna stvar i najbolja stvar, jer su gužve nenormalne u saobraćaju. Ali definitivno mi je ostavilo utisak moći i utisak nekog domaće sam se osjetio tamo. Ne znam kako da ti opišem. Jednostavno, da li to ima veze sa pravoslavljem? Ja mislim da ima. Jer ja sam pobožan dosta, tako da iskreno volim zato što je jedna pravoslavna, zato što vidim moć, da je jedna pravoslavna država jako moćna i velika. Jer nema je takve u svetu sa našom verom. Ja. Ali u svakom slučaju prijelo mi je da vidim za promenu jedan moćan onako grad, odnosno državu, gde se osjećam domaće, gde onako na ulici kogo te čuje da smo Srbi, da vamo tamo, to Bog zna kako, svi Rusi, naravno, Baćuške, Serbi,
Tako da je ovako u svakom slučaju bilo prijatno iskustvo. I ovaj, vratio bi se svaki put u Moskvu i Moskva mi je jedan omiljeni grad, stvarno. Da, video si tamo i onaj prelepi hram Hrista Spasa. Hrista Spasa, tako je, da. Bio sam sa Bikovićem, da, prvi put nas smo otišli sa Bikovićem i bio sam dva puta još posle toga, ovaj, isto sa njim. Da, ono je nerealno. Ono je nerealno. Pritom ta ovaj freskopis ovaj i unutra kako je ona oslikana i te relikvije koje tam, mislim, stvarno se jednostavno se osjetiš minijaturan i to potpuno si pod ono uticajem i kontrolom nečega što je iznad tebe, izvan tebe. I ti upravo i glumiš sveštenika ili u pomorandžama za Zbogom. Jer, tu, glumio sam, da, nije, glumio više, da. Nije više na repertoaru. Ovaj. Da, igrali smo, to je po istinitom događaju zapravo. Po istinitom događaju je napisana knjiga, je Pomorandža za Zbogom, o toj jednoj porodici Popovskoj, to je okolina Drvara, ta neka ovaj, teritorija. I sad sve je vezano za NDH i šta se dešavalo. Da, jedan pakao kroz koji pakao, prolazi porodica. Tako da, je, da. Koji je Srbiju jako, inače. Da, tako je. Koji je jako pisan, onako, jako istinito je napisano, znaš. I onda je bila dosta teška drama, onako, dosta je. A zapravo je sve istiniti događaj su u pitanju. Pritom sam ja, negde imam moja baka pokojna, Nada, ova je iz Mostara i oni su glavani i ona je preživela glinu, čuvenu glinu. Ovaj Vuk Drašković je u toj knjizi, ona se non stop dok je bila živa upozivala na to da na 50 ne znam koje strani se pominje porodica Glavani, ne znam koja, da ovaj, gde se i opisuje, ovaj, ja mislim da je to u Nožu, knjiga Nož, ovaj, gde se pominje ta crkva i ta, ovaj, to paljenje crkve sa crkvim življem unutra. Ona je sa nekim sticajem okolnosti iz nekog telegrama od tetke koja je bila udata za nekoga, ne znam da li je bio, ne znam ko je bio, zapravo neki telegram ih je spasio nju i njenog brata koji je bio stariji od nje 4 godine, ona je tada imala 6 godina, na primjer, bakanate. Tako da imam negdje u porodici, slušao sam od bake dosta, ja sam bio dosta vezan za baku tu. Tako da, ovaj, imam nekako i ovaj, urezano u sebi ta neka iskustva. Senke nad Balkanom, dakle, to je serija koja je zaista pomerila standarde jako visoko, jeste, kada je naša produkcija u pitanju. Da li si očekivao da će biti sve toliko dobro urađeno? Bar, to je sad moj utisak, eto, se ne ljute gledaoci, ali ja mogu da kažem, dakle, zaista serija odrađena onako odlično u smislu produkcije. Jeste, da. Nisam, verovao sam u to da Bijela, ako se uhvati nečega, verovao sam u tu njegovu stranu da radi to maksimalno profesionalno i da ću raditi to na najbolji mogući način. I mislim da u tom trenutku je nije mogao bolje čovjek da radi to. Da li sam očekivao takav kao proizvod i to? Verovatno ne. Verovatno ne. Ali samim tim da sam ja... Pardon. Da sam znao scenariju, pročitao i da sam posle tu celu sezonu gledao kao da nemam pojma ništa. Znači, svaku epizodu sam pogledao i ne mogu da se... Znaš, ono, nisam potpuno sam gledao, isključio se. Vozila me potpuno kao da ništa ne znam. E, to mi je govorilo da to nešto ima tu, da nešto me tu radi mimo toga što ja znam šta je scenario. A to je upakovana i muzika dobro, to su kadori, to je DP, odličan Kostić snimao, odličan gluma, ajde da ne komentarišem, ali ko svako ima svoje mišljenje, naravno, ali mislim da je na zavidnom nivou, da je dobar cast bio za glumce. Mislim da su se sklopile te neke kockice. Ja pričam non stop da je kum antologijski film, zato što, ajde, naravno ne pričao što bi moj otac zovu kume. Moj otac uvek se vraća na kuma i na vaspitanje iz kuma. I kaže, uvek je to nije film o mafiji, to je film o porodici, to je film o vaspitanju. To nema veze sa kriminalom. Okej, imaju oni veze sa kriminalom, ali zapravo film se bavi odnosom. Hijerarhijom jedne porodici, tako, da. Tako da. Je.
Tako da, kao što se za kuma, mislim da se potrebno da bi nešto trajalo, da bi postalo vanvremensko, da bi pričali o njemu dugo. Pogotovo ako je film u pitanju. Mora se sklope sve te kockice, a to su zapravo muzik, scenario, režija, gluma, prve tri. Muzika, scenografija, jako bitno. I ajde da se zadržim na tome. Ali neka bude tih pet kockica. Ali kada je svaki taj sektor filma uradi svoj posao na vrhunskom nivou, to ne može da bude loše. I to će ostati da se pamti sigurno dugo. Jer se retko kad to sve poklopi. Jako je teško poklopiti sve to. Kakav je Bijela kao šef? A dobar je. Ne smijem sad da pričam to. Ne smijem, šalim se. Dobar je, pa mislim... Onako, zahtevan je... Zna da bude i nervozan. Ali u principu je ono, dobar. Gotivili smo se, gotivimo se. Zapravo je... ceo taj rad na senkama je zapravo meni bio prvi veliki projekat. I on je, kako bih rekao, te senke je radio dosta stvari, on morao da je producent i režirao je i glumi. Naravno, kad je, tako imaš dosta, ono, ima, dosta je obaveza imao oko toga. I onda je malo i rastrzan i onda nije imao baš vremena da se posveti mnogim stvarima i onda je negde, ono, u pa situacija je bio i, ono, nervoza, naravno, ne kao prema meni, nego generalno, jednostavno, dosta briga mu je na glavi. Oko montaže, oko ovoga, oko onoga, svega, čega god. Tako da, ali u suštini kao šef, dobar je, da. Ima i gorih, ima i boljih. Ali tvoja uloga je bila zaista onako upečatljiva. Da li si uprostio Andreju Kuzmanoviću? Što te je tako ubio? Da. Pa dobro... A slučajno je. Pa to ti kažem, jedino, opraštaj, upucaj te slučajno. To ti je ta, što bi rekao Husi. Pa jedino gde utehu nalazim to je da je iz nehata. Da nije hteo, ali da je opalio pištolj. U svakom slučaju, to su mi i drugari posle pričali, kao već te kao ubio, kao taman si krenuo nešto malo, taman smo mislili sad će i kao gotovo, rekao, šta da radim, taka tura. Bilo mi je suđeno. S obzirom kakav sam lik, koji sam lik igrao, dobro sam i do 8. epizode poživio. Tako da, naravno, Klasiću sve je oprošteno i meni je drago da je on tu igrao i igra i sada glavnu ulogu. Možda pokaže svoje znanje i našu školu. Ali sa njim je uvijek bilo lako da, mislim, da radim. Znamo se dosta dobro, znaš, i onda znamo šta ko može i imamo jako dobru saradnju. I privatno i profesionalno. Da li si bojem, poput nekih, da ne kažem, mnogih glumaca? Pa ne znam, mislim da je to da druge da kažu sad. Volim popit, volim zagalamit. Ne znam odakle mi to sad pa je napamet, ali ovo ne vezi. U principu, naravno da volim i kafanu i... razvijao se taj moj ukus. Gde sam, prvo sam išao na rejvove, na tehno muziku sam izlazio na početak, kraj industrije zapravo, kluba industrije i to sam zakačio, Marka Nastića, TTP i to, ko klinac baš. Pa onda taj neki moj razvoj, naravno to je bilo još pre nego što sam, jeli, upisao glumu i sve. Ali definitivno mi je sada kafana primarna i tamburica i to akustika, to mi je, ne ozvučenje, nego kafana onako baš. Nauce. Tako je, da, to mi je, to preferiram. I volim da popijem, samo kratko ne pijem ništa, ni vina, ni piva, ništa. Nikad to nisam, volim da popijem rakicu, dobro. To je uvek važilo za glumce. Ne znam, govor za Pavla Vujsića da on nije ni glumio one scene u kafani i to da je to sve bilo snimljeno i to odjednom. Da on nije voleo ni da ponavlja sve to. Da, nema dublova, da. Pa šta da ti kažem, a dobro, generalno je tako, mislim, taka nam je profesija,
posle pozorišta, posle predstave, nekako retko kad se treba ti jednostavno malo to da odahneš, malo da sedneš, da popiješ, nekako, ne znam kako, ono, jednostavno mora prođeš to da bi shvatio stvari koliko to ubacivanje u lik i to, taj neki napor i tenzija, da li će to biti dobro, da li ćeš govoriti sve da... Na, mislim, treba da to, ti da se opustiš. E, posle toga kad to prođe, onda ti prija da sedneš sa svojim kolegama, pa da malo popričaš, pa da sa gostima popričaš uz to, da, uz neku čašicu. Nije to pijanja, nije to sad lumperajke svaku noć da, do 6 ujutro, ali definitivno ovaj, bife, pozorište je čuveno mesto ovaj, za okupljanje i pre i posle predstave. Ovaj, tako da ne nosi bez veze ovaj naziv to kao centra, jeli, srce pozorište. Ti si u Beogradskom dramskom pozorištu. Jesam, još, ovaj, Bože zdravlja, ove godine ovaj, neću da pričam, ali još nisam zaposlen, tamo igram sve predstave, da. Igraš u Tikvama i u Dragoj Jeleni. Dragoj Jeleni, da, tako je, da. Tamo je i Slobodan Ćustić, on je upravnik. Nije više upravnik. Nije više, da, od letos nije. Sad je Jugrad i Vojević. I kako je, koliko zavisi, dakle, taj odnos upravnika pozorišta i glumca, da li tu, ako, na primjer, dođe do sukoba, da li onda glumac može da trpi neku štetu, da ne igra u nekim komadima i tako dalje? Pa, znaš kako, može, naravno. Pa, mislim, kako bih ti rekao, odnosi su jako bitna stvar, ljudski odnosi su jako bitna stvar za glumca i u svakoj, gotovo u toj kulturnoj nekoj instituciji kao što je pozorište. Mi smo jedni drugome alat, mi igramo jedni sa drugima. Kao što moj otac, koji je elektroinženjer, on je svaku svoju lemilicu, pincetu i ono, makar, to je sve čuvao pedantno, brinuo se, znači, ljubav poklanjao predmetima. Jer je to njegov alat, jer mu to omogućava da uradi ono što voli najbolje što može. E, isto tako je za mene glumac, onaj koji mi stoji preko puta mene. Znači, mi smo jedan drugome alat, osim što smo, jeli, neki prijatelji manje ili više, ali definitivno moramo da se čuvamo. Moramo, kako bih rekao, da i gde su nesuglasice i gde je sve, ali mimo svega moraš da imaš odnos prema tome da ćeš sutra možda stati na scenu sa tim čovjekom i da će biti problem ako nemate, ako imaš neki, kako bih rekao, neku blokadu. Jesi li imao takve situacije da vidiš, pa možda ne da doživiš, ali da imaju glumaca koji ne govore, a da moraju da glume? Pa imao sam, da. Pa mislim, ima ih mnogo. Mislim, nije sada kao da to ne postoji, ali najpoznatija, mislim, eto, baš ti pomenuo Pavleta Vujsića, znaš da je najpoznatija priča da oni Čkalja nisu mogli da se vide očima. A eto, koliko snimiš, i bile glavne dve zvezde. I kaže, svaki kadar gde su bili, gde su mogli, ono, krupni njegov, nije bio ovaj preko puta, znači nije mu igrao, šta ti kao ti ispoštuješ kolegu, uvek mi to kažemo, igram ti ja, ako je tvoj krupni, ja sam iza kamere, igram ti, bacam ti moje, da ti bude lakše i da ti bude prirodnije, da imaš bolji osjećaj. E, kaže, to ovaj, nisu to radili, znači bilo je ono, ti snimaš svoje krupnjake tu, ja ti bacam, ti asistent režije ti baca tekst. Jer su ovi gađali, tako su tražili da im se pravi plan da se ne sretne, ono, što manje sreću. Ako imaju dvoplan da moraju da se sretnu, sreće se. Ali to ih nije sprečilo da budu vrhunski glumci i da budu ljudi. Jer isto je tako poznata priča da je kada su se nastavile kamiondžije, da je bilo priča oko honorara i da su Pavleta, naravno, jurili prvo. Čkalja se je dogovorio već i valjda je Pavleta su producenti, nisu mogli ga nađu neko vreme, jer on na brodu, on je voro barku, kotliće i tako dalje. I onda su mi jedan dan tako saznali gde mu je barka i ulaz, i kao krenuo nedeljni, ono kupio svoje prijatelje već, porodicu, kogod. I kao na barku, i u kapi, gde ćete? Pa kao, Pavle, mi iz produkcije moramo se dogovaramo, krećeo. A nedelja, ručak moj, izvoli napolje izađe. Izvoli napolje. Dobro, ali možete sutra, doći ću sutra u kancelariju. Dolazi sutra u kancelariju. I sad tražio mi je neku,
nevjerovatno sa cifru, sad ne znam da se ne frljam, ne znam koje su cifre u pitanju, ali im je tražio dosta, dosta para, gde su oni za glavu, i on kao, okej, može, može, ne može, ne može, to je moja cifra. Oni su naravno pristali, i on je na izlazu, rekao, ali imam još jedan uslov, hoću da ovaj ima isti honorar koji ja. Jer znam da je sigurno pristao za manje, jer nije teo da se cenka. Nije sigurno imao. I to mu je bio uslov i to je bilo ispoštovano. Znači imali su isti honorar, iako Čkalja nije izboksovao taj što se kaže honorar. Pavle koji, iako nisu mogli da je imao negde, kako bih rekao, ljubav prema kolegi svom. Prema kolegi. Jednostavno ne može i on je glavni tu isto glumac. Zašto bi njega manje platili? Eto, prevazilazi bilo kakav konflikt, bilo kakav ono, netrpeljivost ili već šta, to je neka uzvišena ljubav, to je nešto prema, znaš da, iako nekoga, iako ti možda neko nije omiljen, ne možeš da ga ne voli, ne možeš da nemaš, kako bih rekao, ne možeš ti da ne budeš čovek zbog toga. Moraš ostaneš čovek do kraja, pa makar kakvi god drugi ljudi bili. Da, to je interesantno, jer je to jedna vrsta, da kažemo, empatije koja mora da postoji. Tako je. Da, jer i u vašem poslu neko može po znacima navoda da obara cenu, da pristaje na manje honorare, i onda da i vama kažu, eto vidite, on će igrati glavnu ulogu, a pristaje na taj honorar. Pazi, to se dešava, to je... Ima i toga. Da, to je, ono, dešava se to. Dosta glumaca ima, mislim, ti svake godine sada, nisu to iste godine, pre si imao godišnje ti izađe 3-4 klase u regionu, znači to je 30 glumaca u regionu celom, znači računajući Hrvatsku, Bosnu, Crnu Goru, Srbiju, ti sad imaš tu na ovom regionu, imaš 10 akademija, mislim, nemaš 10, ali imaš blizu 10, što privatnih, što državnih. Znači imaš godišnje 130 glumaca, 140 glumaca ti izađe godišnje. Jesi čuo da se neko novo pozorište napravilo, ne daj Bože? Nisi sigurno. A i nema nešto ni puno novih predstava? Ha, nema predstava, ali ajde to, ajde sad se makar snima zadnje dve godine. Mega produkcija i ajde sad evo vidiš pa isplivavaju ljudi, počinju da rade malo. Ali do pre tri godine ti konstantno imaš produkciju glumaca novih, a posla nigde. I onda to pravi taj prostor za mahinacije, malverzacije, za to ti ćeš meni, ja tebi, pa ono, to poltronisanje da bi se došlo, interesna prijateljstva. Znaš, to samo to stvara. Tržište nije, ono, prezasićeno i nema sistem, ono, nema sistem rada zapravo. Nema neke norme, znaš, kako ono, usađene i u ljude, a i zapravo u sistemu i u tih produkcijama, kako se to dolazi do uloga i kako se, ono, pozivaju i kako se prave castingi i tako dalje, i tako dalje. Tri razreda na fizičkom, a jedna lopta, je li to? Bukvalno, da, bukvalno, to ti je to. Ti si glumio u Vojnoj akademiji, šta misliš, da li bi... Ta serija deluje kao jedna vrsta... Ajde, ne, da ne ispadne pežorativno, ali kao jedna vrsta propagande u smislu, kažemo, ponovne emancipacije vojske i tog vojnog poziva i patriotizma. Da li misliš da bi trebalo vratiti služenje vojnog roka kao obavezno? Pa, mislim, znaš kako, u svakom slučaju mislim da svaki muškarac, pre svega muškarac, ali, okej, i žena, ali ako to želi zapravo, stvarno ako želi. Ali svaki muškarac, mislim da mora da prođe osnovnu obuku rukovanja oružjem. I to, znači, ali to je osnovna obuka koja traje 3 meseca maksija, mislim, možda čak i mesec i po dana. Kada se oduzmu čišćenje lišća sa jedne na drugu stranu, prebacivanja, otkopavanja, zakopavanja nepotrebnih stvari, mislim da to treba. Ali služenje vojnog roka kao što je bilo ono 6 meseci, godinu dana, to mislim to potpuno bespotrebno. Čak mislim da je produktivnija i kako se sad zove, profesionalna vojska, tako. Mislim da je to mnogo produktivnije kad imaš nekoga ko želi da ode i ode. Nego kad imaš nekoga ko ne želi da ide i na silu ide, onda šta dobijaš time? Tako da mislim da ne bih
ne bih, nisam za to da se vraća kao vojni rok, ali sam za to da se uvede neka, u nekom sistemski nekako da se uvede neka obuka. Za, ne daj Bože, što se kaže, za ratno stanje, da čisto rukovanja i snalaženja u nekim datim okolnostima. Ali ne da se ide i sad mi 6 mjeseci tamo čistimo, ono, dvorišta neka, nešto, neka lišća i već šta god radimo. Glumio si mnoge opasne momke, između ostalog i one koji su dileri. Šta misliš o tome, dakle, da su dileri postali, pa, ajde kažemo, da li ima više dilera ili menadžera u Srbiji? Pa da, dileri ili menadžeri. Bukvalno, pa... Da, pa svakako je, mislim, jesu, da, ali to nije nešto sad od skoro, znaš, to je, mislim, ajde da kažemo, ja kažem, bio sam i na ulici, svašta, ono, prolazio i mnogi neki, znaš, zahvalno... Jesu ti nudile nekad takav posao? Pa je, ma mislim, je, ali mislim, znaš, to kad si klinac, ti svašta nešto i prođeš, nisi ni svestan šta, znaš, ono, sve smo mi to nešto, kogod je na ulici je morao da ima kontakt sa time. Znaš, ja sam nekad bio i u, mislim nekad, ja sam bio u nekim društvima gde nije, ono, pritom ajde tad nisam bio glumac, ali da kažem da sam glumac, to bi bio glumac, a ti glumiš nešto, mislim, hoću ti kažem, to nije nešto čime bi se pohvalio na ulici. Naravno, to nije normalno i, i to vreme više nije, mislim da se to promenilo dosta od onoga kad sam ja dorastao. Ali... Da, mislim da mnogi klinci, nekako je to više, ne znam kako bi ti rekao, dosta je to, ima uticaja i te 90. i to sve šta se dešavalo, je to kriminogeno okruženje i kriminogene strukture i na vlasti i oko vlasti, jer znaš, ne možeš da ne vidiš jednostavno. I onda kad neki klinac kao, pa vidi šta ovi rade, što onda ja ne bi, šta mene briga, znaš, mislim, zašto ja ne bi kad je ovo manje od ovoga što ovi rade. Sad nekao ne opredeljem, ništa ja ne pričam ni o njenoj vlasti, niti bilo što ja generalno pričam, ja sama političan potpuno. Ali to je na svetskom nivou tako, znači to ne veze sa Srbijom, to jednostavno je tako. Tako se rade, ono, kad se pogleda serija House of Cards, vrlo jasno kako se dolazi do vlasti, šta se radi da bi se došlo do vlasti, da su zapravo, ono, koji su putevi dotle. Tako da mislim da je tu problem najveći, da zapravo klinci odrastaju u tom nekom okruženju, da vide da se dešavaju te neke kao kriminalne stvari, koji onda odlučuju da u svom malo neznanju svesti, malo u tim kao mladim godinama kada kao možeš sve, znaš, ne razmišljaš ni o čemu, pa onda kreneš malo stranputicom. U svakom slučaju, pitanje je bilo da li misliš da su dileri menadžeri, odnosno da li ih ima koliko je menadžera. Ne bih ulazio u ocenu, ali definitivno ih ima i definitivno je to negde primamljivo, nazovi, zanimanje za mnogu decu koja ima tako negde kontakte ili nema usmereno, nije usmerena na pravi način, na pravu stvar. Da li od svojih roditelja, da li od okruženja, da li već od koga god. Ali u svakom slučaju, mislim da je to dosta sociološko pitanje i uticaj okruženja i okoline. S kim se družiš, gde si, šta si, gde odrastaš, u kojoj kući, kako već, u kom kraju i tako dalje. Jel treniraš? Treniram. Teretana... Treniram, pa evo zadnje, ovo kako sam krenuo da radim, radio sam ove sad od septembra do decembra sam radio 3 serije. Klan i Tajkun, tako da sam bio dosta u poslu, prvi put u životu sam imao 3 projekta odjedan put da radim. Otvorio sam, što se kaže, svoju agenciju, kao svaki glumac koji moramo da imamo agencije, da smo u APR-u. Zbog uplate, honorara i tako dalje. Znači morate da budete pravna lica. Moramo, da, moramo. Inače da juriš nekog drugog da ti preko njega uplaćuju, jer jednostavno ne postoji na tvoj žiro račun da se uplaćuje, to ne postoji. Tako da sam, eto, zadnjih 6 meseci, možda i najslabiji period imao što se tiče treninga. Ja sam mnogo radio, slabo sam spavao, slabo sam jeo, nisam mogao da budem dosledan ni u treningu, bio sam dosta umoran. Samim tim snimanja se vezuju, te noćna, te jutarnja, te tako dalje. Tako da sam, eto, zadnjih 6 meseci malo čisto održavao, što se kaže.
Ali definitivno sam neko ko je u treningu ceo život. Jedno vreme sam, ono, su me ljudi pitali zašto se spremaš ti, ono, bukvalno sam imao 9 treninga nedeljno sam radio, znači, bukvalno, ono, te crossfit, pa uveče kickboks, pa onda sam imao period, sad zadnje to, pre nego što ću krenuti da radim toliko, sam imao period, ciklus mi je bio teretana, boks, trčanje. Znači, idem u teretanu, radim snagu, odonim na boks, i trčanje mi je dan odmora zapravo, umereni tempo, rekuperacija, čišćenje laktata, 34-5 minuta, 6 km, i to mi dođe dan odmora, i onda tako vezujem, dok se jedno jutro ne probudim da mi, ono, da mi je zen, da ne mogu, zapravo to je mene višak energije, to da me to čini mirnim, da tu kanališam negde jedan deo svoje te energije koja izbija, koja mi je jednostavno data. Je li tačno da si počeo da se baviš boksom gledajući Roya Jonesa juniora? Pa ti je on bio neki jeste, idol? Jedan od idola definitivno, možda i najdrži, Roy Jones junior mi je možda i najdrži bokser, ali više sam ja to krenuo preko drugara s kojima sam se družio, sa Čubure, i to je zapravo 14. gimnazija. Više tako, eto, sam tako neko okruženje u tom trenutku imao koje je to me navelo na to da ja zavolim, da upoznam, da, kako bih rekao, da se prihvatim ja toga, da, i kada sam se prihvatio, shvatio sam da volim to i da mi jako dobro, ono, da mi prija, da mi znači, da mi se sviđa i tako dalje. Da li si neke pokrete koje si naučio na boksu primenjivao na Milošu Bikoviću? Pa dobro, jesam, da. On je zapravo meni prvi klijent, prvi trenerski posao sam ja radio sa njim. Pritom tada uopšte nisam bio u trenerskom, niti sam FISAF, ono, ni znao da ću raditi, da ću ići na licencu. Ali definitivno je to neko moje znanje pomoglo zarad ove predstave koju dan danas igramo, evo, Tikve, gde smo dobili to da imali smo Jovu trenera, bilo nas je 12-oro i bilo je nemoguće da se svako, bilo je bitno da Biković nauči dobro, da to izgleda dobro tehnički, jer ima, on radi sve borbe, i bilo je još 3-4 borbe sa strane, od kojih je jedna bila najzahtevnija, to je ta slamnik koju sam ja radio, Slovenac slamnik, taj udarac u srce, ta poslednja borba. Ali pre toga ima još 2-3 borbe, onda su onako, morali smo napravimo selekciju koji su ljudi sposobni da malo nauče, to izgleda kako treba, da to ne bude namešteno, jer to onda ruši sliku potpuno predstave. Ali Jova kad je video, ja sam došao na trening, počeo preskačem vijaču, on je pričao, rekao mi, ti treniraš, pošto po vijači je video da treniram. I ja rekao, pa da, pomalo, ono, tu krenuli smo, i on kao, slušaj, ti ćeš sada budeš zadužen za Bikovića, ti samo sa njim radiš. Znači, ti i on radite zajedno, a ja ću sa svim ostalima. Ali on mora da ima konstantno pažnju jednog i da mu se konstantno prenosi, jer je on taj koji nosi predstavu. I tako i beše. Tako i beše. Nalazili smo se i privatno, i pritom se tada nismo znali, tada smo se upoznali prvi put. Žigo sam i u reketu. Serija koja je isto interesantna, dakle, jedna od tih serija koji se mnogo očekuje i koje su se i dobro pokazale i nastavlja se, je li tako? Da, nastavlja se sad druga sezona. Ja sam došao tu, uleteo kao Mišin, Miše Dragičevića, neki drugar iz detinjstva, polubrat, što se kaže. Polubrat blizanac, što bi se ja i on zezeli. U svakom slučaju, Žigosani su jedna onako lepa serija, drugačija je malo ti tematika, i za razliku od ovih krimi, sve su malo više kriminalne ove teme. Ali Žigosani su se nastavili, ja sam tu dobio jednu ulogu koja je isto nekog takvog momka koji je zapravo više nesnađen. I više to, nije bio usmeren na pravo, ono što smo pričali, nije bio i nije imao usmerenje u pravom trenutku na pravom mestu, u pravom smeru, već je tako nekako naučio stihijski da radi neke stvari koje možda i nisu deo njegove ličnosti, ali jednostavno nije znao za drugo. I meni je to super zato što su mi dozvolili da ga napravim kao tako, kao neko ko nije to opasan momak. Mislim, on jeste, može da bude opasan i kao pravi, može napraviti problem i sve to, ali u suštini je dobra duša koja samo
jednostavno nije imala nikoga da ga usmeri na neku pravu stranu. I eto, tako je propala duša, ali, mislim, propala. Nije propala, ali je istrpeo dosta za života i sebe, onako, istrošio vremena svog za, a, zarad neke, ono, zarad glupih stvari, onako, uzaludno. Ovaj, ali nekako pokušava, eto, vraća se, pa jedino koga prepoznaje i koga se seća, koga zna je upravo Miša, odnosno Luka u seriji. Ovaj, i onda pokušava za njega da se onako nekako, što se kaže, prikači da bi nema s kim drugim, jednostavno nema nikog drugog. Pa onda njemu počinje da pravi neke neprilike jer je i dalje on u sklopu mentalnom ovom, a Luka je već ono pokušao košarkom da se bavi, znaš, ono, potpuno neka druga zdrava priča, ali znaju se, vezuje ih zajednička prošlost, pa onda ne može tek tako da se ono odstrani, da odstrani svog prijatelja iz detinjstva. Tako da mu negde i pomaže i ako neće, pa ga to dovede u neke loše situacije, pa, ali u suštini je prijateljski odnos između njih i ono, pun ljubavi zapravo, jedan drugog dosta vole i dosta poštuju, jer se znaju dosta dugo. Nemaju još jednog takvog u životu, da znaju toliko dugo. Ubice mog oca smo pomenuli, dakle, to je serija koja je isto odlično urađena produkcijski, yes. Thriller po meri Hollywooda, što bi se reklo, a kreće neka serija, takođe Klan, koje se ti pominješ, da, jel se to snima? To je završeno snimanje prve sezone i bit će u novembru ove godine. Znači, očekuje se na jesen ove godine. Ovaj, zapravo, potka cijeloj priči je Zemunski klan. Nisu preslikana, ovaj, ali biografije nekih likova, glavnih likova su zapravo biografije likova iz Zemunskog klana. Tako da mislim da će to biti jako, jako dobar ovaj projekat, da će to da ima svoju neku, imaće svoj odziv svakako. Ovaj, Boban Skerlić je to režirao, isti čovjek koji je režirao Tikve, jako dobar reditelj i ovaj, jako dobro za saradnju. Tako da, iskreno, jedva čekam to. Nadali smo se da će bude ranije, trebalo da bude ranije, ali su nešto promenili šemu, tako da će, ovaj, da će biti u novembru, ja mislim, ili u oktobru, tako da. Koga glumiš u toj seriji? Ja zapravo, moj lik nema pozadinu u realnom liku iz Zemunskog klana, a lik mi se zove Kamilica. Samo ću toliko da kažem. Pa ima zanimljiv nadimak, verujem da nije, da nije lekovit kao Kamilica. Pa nije lekovit kao Kamilica, ali je onako... Klan je dobar, mislim dobar i specifičan zato što nas ima mnogo. Zato što smo klan. I onda to će se sigurno osetiti, znaš, to nosi neku svoju... Onako, ima neku svoju energiju, znaš, to je... I pitanje je sad, imali smo dosta snimajućih dana, ali iskreno sad, kako će se to izmontirati, šta će, kako će, koliko će tu Kamilica doći do izražaja pored još 20, ono, likova, vidjet ćemo, znaš, tako da, u svakom slučaju to je jedan sporedan lik koji ima određene svoje neke zadatke, ovaj, pripadnik neke bivše grupe koju je glavna grupa preuzela, pa zadržala ovaj, jednog, zapravo Kamilicu još jednog, Uroš Jovčić mi inače prvi partner, moj kolega. Jako je bilo drago i lepo da radim sa njim. I sa svima njima, naravno. Sjajna ekipa, bila mladih glumaca, dosta neafirmisanih glumaca do sada, koji nismo mogli da gledamo i koji su jako dobri. Tako da jedva čekam i to, da vidim kako će tu reakcija da bude. Da li si nekad objasnio ljudima svoj nadimak? Ja nisam to pronašao, dakle, otkud nadimak? Pa jesam više puta, od prezimena, Petrović, ali to je nastajalo bukvalno do Trojpec, je dolazio, jedno 15 godina prošlo, sigurno. Šatrovački od Petrović je Trovićpe, pa nije Trovićpe, Trope, pa Utrovački je Ujpet za Tronje. Pa je onda tu isto skraćeno, pa je to isto se razvijalo, zapravo je Utrovački na Šatrovački moga prezimena. Pa još male neke korekcije u narodu što se dese. Tako da je zapravo nadimak od Petrović, od prezimena. Jer ceo život me zovu po prezimenu, nikad ono, retko ko me zove Miloš. Majka kad je ljuta ili ne znam, ili tako, kad čuje Miloše, znam nešto nije u redu, kad me oslove sa imenom. A inače zovete isto po nadimku? Ko? Te zovu po nadimku. Trojpe, da. Sad svi. Inače su me pre zvali svi po prezimenu, Petroviću.
Pa je onda to bilo mnogo, ono, dušu je dalo za obradu, razumiješ, za nadimak, tako da je moralo neminovno bilo da se desi da, da bude neka na prezime da bude nadimak. Bila je u filmu gde je glumila, evo sada, tragično preminula Neda Arnerić, Višnja na Tašmajdanu i bio je Miloš Petrović. Ime glavnog lika je bilo Miloš Petrović. Da. Ali nije bio Trojpec. Nije bio Trojpec, da. Jesi li, ajde da kažemo, kao poznata ličnost, predmet obožavanja i spopadanja od strane suprotnog pola? Pa mislim, sad bi bilo malo nezahvalno da, da pričam o tome, ali definitivno da ima i takve situacije, da. Ovaj, negde me, malo mi u nekim, to pa sam onako komentarisao, koliko zapravo najhrabrije komentare i najhrabrije nekako nastupe, zapravo najhrabriji komentari, najhrabriji nastupi zapravo dolaze od adolescenata. Znači, to su, to je od, što se kaže, od 14 do 18, 19 godina. Ali bukvalno, to je, ja stvarno nisam, ono, prvo trebamo ono vremena se, se privikne da skapiram, da, jer bi nije bilo jasno, razumiješ. Jer, vratno, to prvo ima veze sa onim da ne razmišljamo, kad smo klinici, šta naši postupci koje su, koje mogu da imaju odziv ili odjek ili, ili reakciju bilo gde. Tako da mislim da su, ono, iako imam, naravno, ovaj, veliko poštovanje i za, srećan sam zbog toga što i mogu da utičem na neki način na, na, na neke mlade ljude na situacijama, ali definitivno postoje, postoje te situacije gde mi se pokazalo da su te adolescenske dobi najkritičnije, naj, onako, najhrabrije, naj... Najdirektnije. Najdirektnije, negde i naj, ono, naš, nekako... Pre, najvulgarnije. Najvulgarnije, tako je, da, tako je, tako. Šalju ti slike možda ili... No. Pa, ne, ne mnogo. Ne mnogo, iskreno. Da budem iskren, ne. Ne, više su to neki kao sto, ono, komentari, stavovi neki, ono, da čujem, mislim. Mada, iskreno, nije da sam imao sad pregrš toga, iskreno. Ono, imao sam momenata, ali... Ovaj, kažem ti, uviđam da je to nešto, neko... Što si kažem, li nekad to upotrebio ili zloupotrebio? Nisam. Nisam. Pa nisam, zato što nemam, kako bih rekao, nije, nije to moj fah, ali u principu neminovno da se ostvari neki kontakt sa nekime, ono, znaš, nemoguće je da, pritom tu ima ljudi koji postavljaju jako konkretna, konstruktivna pitanja vezana za likove, za glumu, za, znaš, i trudim se svakome da odgovorim i ovaj, za, za te neke, što se kaže, ovaj, konstruktivne i neke, neke, neka pitanja koje imaju poentu, sam uvek tu i uvek odgovaram. Tako da se, tako i ostvari neki kontakt, znaš, tako da ne bih rekao da sam to koristio, niti da sam kao, iz nekog kao interesa ili već čega god na to odgovarao. Jednostavno sam prvo iz ljubavi prema svojoj profesiji, prema odnosu prema ljudima koji gledaju i koji hoće da me nešto pitaju, iz poštovanja prema tome, jer sebe smatram malim. Jednostavno, ja sam isto podjednako čovek kao i svi što smo ljudi. To što sam glumac, to ne menja na tome kakav sam čovek i da nikad ne smem da zaboravim da, da, smo se, da smo prvo svi ljudi. Prvo sam Trojpec, prvo sam Miloš Petrović Trojpec, pa onda i hidroizolater, i trener, i glumac i sve ostalo. I pokušavam da budem dosledan tome. Da, da vidim da nekome treba neka pomoć, da je odgovor da, da ne budem gluv za to. E, obećavaš da ćeš ostati na zemlji? I kad budeš bio na nekom još višem nivou, kada je slava u pitanju. Bože zdravlja, da, ovaj, obećavam, nemam naše obećanje, moram prvo, obećam sebi. A da bi obećao sebi, ne mogu sam to da uradim. Zato mi trebaju ljudi koji me znaju ceo život, a to su ti moji prijatelji od koji me znaju od pre nego što sam glumac, pre nego što sam bilo šta. Ti ljudi, zato ih držim pored sebe i dalje. Nisam neko ko je promenio svoje prijatelje zato što je postao glumac, pa okej, družim se ja i sa svojim kolegama i naravno imam jako dobri prijatelja tu, ali čuvam svoje ljude koji su mi bili dobri prijatelji iz detinjstva i dalje su tu i hoće biti tu. Jer su mi oni reper u odnosu na koji ću da mogu da vidim da li se menja nešto ili se ne menja.
neminovno je uspeh donosi svašta nešto i dobro i loše, znaš, tako da su razni uticaji, a ja ću se truditi u svakom slučaju da uvek budem svestan odakle sam krenuo i ko sam. Baš zato možda i što si krenuo tim težim putem. Nekam. I prošao si dosta toga da bi uopšte došao u poziciju da radiš to što voliš. Da, da, jesu. I na kraju, Miloše, iako si u Senkama nad Balkanom, dakle kao Stavra, vešto baratao između ostalog i nožem koji se tako zove, da. Ipak mnogo veći problem za tebe su, kako sam pročitao negde, pravi, živi skakavci. Je li to istina? Gde si to našao? Svaka ti čast. Jesu, da, jesu. Ne mogu skakavca, ne mogu da ga stvarim. Ja bi kažem, prije bi lava video, jedan na jedan, ovako se pogledamo, nešto drugačije bi. Skakavca, evo sad se naježio, kunenci. Skakavca, da, to ima, zašto smo, ima kuću dole u Crnoj Gori, u Bijeloj, i onda i tu je blizu je šuma, onako uvijek bila, i uvijek je bilo to tako životinski, taj svet je bio jako, jako raznovrsan. Ovaj, zmije sam hvatao, znaš, ono, ali te neke insekte, to je tome, to mi je... Brato moje tetke je uvek voleo, on je bio što se tiče u porodici, on uvek hvatao te jelenke, to nosorogite, pa to se sve hvata, pa se secira, pa, znaš, pa to se ono ispituje krila mu se, znaš, ono, skakavce sve po rukama, ali skakavac mi je, ono, noćna mora, bukvalno. Nije noćna mora, ali, ono, imam neku, ne znam koja je to verzija, ali stvarno imam neki, ono, imam problem sa skakavcima. Misliš da je to zato što je nepredvidiv? Ne znam gde će, bre, da. Ne znam gde će, ono, stoji tu, sad može i vamo, možda poleti, da skoči na tebe, da tamo, da, kako god. Ima jedno smešno, to sam prepričavao na moru tamo i sad uđe mi u sobu, nepitno, i to je zrikavac, onaj koji s vremena na vreme opali svoju strunu. I jao, kako ta man me sani, on, tap, tap, ja rekao, pa sad u mraku provedem jedno pola sata da ja sačekam svaki sledeći njegov da vidim dalje zapravo on u sobi ili se čuje sa terase, jer je malo otvorena. Pa kad sam ustanovio da je u sobi, pa se tu pali, to je sat i 35 minuta, znači od pola dva do tri ujutru je bilo traženje skakavca po sobi. Nisam mogao, znači, našao, opreznoio sam se bio, opreznoio, kao da sam ono, odradio meč bokserski. Da bi ga, nisam mogao ga nađem, da bi ga našao u garnišni, ono, zavesa kako je se nafaltala, tačno se tu negde bio zavuko. Morao sam da ga izbacim napolje. Kako si uspeo da ga uhvatiš, ako već tako? Pa, papir, neki toalet papir, pa ono, brzo na njima, mislim, ne znam, to Bog zna kako. Ali sam se snašao. Znači, naš Stavra se ne boji, ne boji se ni policije, ne boji se ni drugih kriminalaca koji hoće da mu preotmu posao, ne boji se zakona, zatvora. Stavra se ne boji ni skakavaca. Ni skakavaca. Ne, Stavra se sigurno ne boji ni skakavaca, zato što je u Jatagan Maloj sigurno bilo dosta skakavaca i on je navikao na njih, tako da Stavra, ne, da je Stavra bio te noći tamo, ne bi imao taj problem, ugasio bi svetlo i spavao bi. A hoće li biti nekih još, tako kažemo, iznenađenja? Da li ima neke šanse da se vratiš u život, kažemo? U Senkama? Pa, ili neku drugu ulogu da dobiješ? Pa, u Senkama ne. Za Južni vetar je trebalo, to mi je jako žao, ali sad ne bih o tome. Dosta je... Nije do mene dosta toga bilo, ali sam dobio, bio takav dogovor načelan. Iako ništa nije na papiru, niti potpisio, niti bilo šta, ali način je dogovor bio da nastavim da snimam Južni vetar, da preživi Suki. Da te ne ubijaju više u svakoj gradu. Da. Evo pa za sad, ove sad što snimam nove tajkuna i klana, živ sam. Živ ću biti, u planu je tri sezone, jedne i druge. Po scenariju je u planu da moj lik preživi sve tri sezone. Tako da ide i to nekim svojim razvojnim tokom. Izgleda me neće ubijati stalno. Miloše, hvala ti puno što si bio naš gost i eto, bilo nam je drago da, čini mi se da ovo je jedan od prvih tvojih intervjua ovakvog tipa. Jeste, sigurno, da, jeste. Bože zdravlja, pa ćemo ponoviti kada se budu izdešavale još neke velike stvari. Mi ti želimo da se izdešavaju i puno sreće u nastavku karijere. Hvala na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo da se to zove. Poštovani gledalci, ovo je bio intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.
Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.